Ako si zbog kesice čaja spreman da šamaraš anđela, a sutradan pretiš Miljkoviću da ćeš ga prebiti. To nikakve veze nije imao sa kesicom čaja kao prvo. Ja sam rekao da je najveći neprijatelj nekome, ja bi mu dao lek, čaj, šta god. Ja taj čaj gledam kao lek, jer to je stvarno čaj koji je lek. To uopšte nije imalo veze sa tim, ono odlično znao sa čime to imalo veze i na što je to odirilo. Zato što smo taj dan pričali o nekim stvarima, a po sat vremena se to ovako nekako promenilo na trenutak, samo sam zato ja bio poludeo. Ne kapiram to gde su moje granice tolerancije, pa vjerojatno su odlične, čim sam sve do sada istolerisao. Hvala. On odmah skače. Tako da, definitivno je Sloba neko ko je agresivan. Definitivno je Sloba neko je tebi trnuo, koje se na svako, ne, na svako pitanje vezano za mene trnuo, ti nešto... Ali ja sam ovdje da komentariša, hiljadu puta sam ali ti rekao. Ali ti si poslednja osoba koja može meni priča o agresivnosti. Nemaš potrebe ti da... ti skačeš na mene, ja sam žensko. Kad to je velika razlika. Kad sam ja skočio na tebe? Kad ste bili tamo u rehabilitaciji, pa kad je Kija pričala, ne znam sa kim je bila neka tu prepirka, i ja sam nešto komentarisala i ti si došao ovde mene, teo si da me udari. Išao sam ti, što? Teo si ovako, teo si da me udari. Jes, jes, da, teo sam ti udari. Mnogo puta još kad sam sedela. Tako nani, i te da ti udari. Mislim, možeš ti, to je tvoje. To je tvoje, tvoje ponašanje. To je moje, da. Pa publika ako... Ali to pokazuje da si ti agresivan. Ali publika ako misli da ja neko hoće da udari, neko izbaci, jel'o? Opravdavaš svoju agresivnost sa mojom. Pa to je moj... Pa draži sam sebi ovako agresivan nego kao ti da budem miran. Ja sam ja, a ti si ti. Pa naravno, i drago mi da nisam ti. Veruj mi. Ti trebaš da budeš svoj. Svakako. Pa ja jesam svoj. Pa nisi svoj. Ja jesam svoj. Ti si sve, samo ne svoj. Pa ti nisi svoja žena, pomeja. Ja, apsolutno nisi svoj. Ti si posljedna sam ovoj kući kod mene ako me može da to kaže agresivnost. Poslednja osoba u kući koja može priča o agresivnosti. Ja bi bila napolju da sam tako. Pa pobogila si ženu, čašom u glavu ovde. Ali drugo je žena. Tuva masu prvo veče, pet konflikata, priči kova što si imala. Ali ti iz čista mira, za jednu reč, ti skočiš. Dotakao. Čoveče, ti skočiš za jednu jedinu reč. Pa meni je veća agresivnost to što ti ljudima unosiš u facu, nego to što ja. Pa ti imam pravo. Pa imam ja pravo odvori, ja. Pa neko je odvori. Ali imaš pravo da me udariš. Pa ko je to da sad dobre? Ne, ali si ti hteo. Je, pa ti si muško. Ali ti si muškarac, malo. Pa ne znam ko je poremećen. Evo vidiš kako se... Pa nisi ti veli leper. Alo, alo. Nisi ti zaključan. Čim ti nešto ne odgovara. I tebi luni. Čim ti nešto ne odgovara. Vi se ovdje... Rijalit se ne vrti oko vas. To što se vi ne vidite u ome Rijalitu. Kao presuna. Samo sam ja ne odgovara. Ti to malo boli i pecka. E, to je možda... Ne, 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 ne. Apsolutno trenutno me ništa ne boli. Da me boli, išla bi kod lekara. Što se tiče, ko je aktuelan, to je meni nebitno. Znači, ja sam toko... Prvo, ako neko traži kadra ovoj kući, to si ti, veruj. Iz prostog razloga mi je nebitno, zato što sam već pokozna koji put u realitiju. Bravo, pa to samo govori o tome koliko ti to biti. To govori pametnom čoveku sasvim dovoljno. Pa šta govoriš? Ajde, dajem, šta govoriš? A ja nemam problem sa tim. Šta govoriš? Ali ti imaš problem kad ti se i ti luna, kad ti se kaže nešto u najboljoj, recimo, nameri. Ti nikad meni ništa nisam rekao da je najbolje nameri. Ono što tebi ne odgovaraš, što ti ne želiš da čuješ, ti odmah skaš. Nikom nisam rekao da je najbolje nameri ovde. Pa ja sam svoju, nisam tvoju. Pa eto, pa to isto govori o agresivnosti. Pa dobro, ja sam drugi način, ja nikog ovde fizički nisam napao, nikog. Ali drugačije je muškarac kad krene na ženu, a drugačije je... Ja nije na to nisam krenuo. Drugačije je kad on nije u ovoga krenuo, a da sebe povredio. Za jednu jedinu reču. Ti si potvrla masu i gazela drugi ljudi. Ja želim da vidim snimak. Ja želim da vidim snimak fizičkog napada mene na bilo koga ovde. Ja ti kažem da ti stavljaš. Evo nek se javi ovde koga sam ja fizički napadao. Ti ne vidiš sebe. Samo nek se javi ovde koga sam ja napadao. Ne vidiš sebe. Pa meni stalo prilaziš. Pa to što ja temperamenta, to što ja temperamenta, što tako trebalo, to je što ja dobija nekog udario. Pa evo, pokazuje tvoja ruka. Ja sam udario sebe, nisam tebe. Pa ne bih to. Pa ja ću udariti opet. Pa to govori o agresivnosti. Alo. Ali ja nikad ne bih povredio drugog, kao ti. Ja bih povredio sebe, ja za mene povredio sebe, ne drugog. Koga sam ja povredio? Koga sam ja povredio? Branku Black Rose, Macu. Apsolutno da. Mikija. U prošlom je da se zapirala u cijetu. Mikije, mali, mali.
Ali povredila. Meni je najjače što ti uzimaš argument žene i muškarca, jedino kad tebi to odgovara. Znači, a to je nešto što je najgore. Znači, muškarac praviš razliku između... Ljudi se ti, ajde, evo sam Miljano. Praviš, mogu s kim god odšliš. S jednom rukom ako želiš. Zašto sam ja takav čovjek, ja ću dobiti batine. Poređenje, ja sam samo pravi poređenje. Ne, ali nisam došla da se bije. Pa naravno da nisi. Pa niti sam nikog da napao ovdje. Pa nisi došla da momiš ruku. Pa možda jesam, možda to moram, možda jesam. Ja sam sam sam, stoj mi s tobom. Ali što se ljudiš? Ja sam to radio, to mi je tako da pobedim. Ja ono meče tebi, ništa specijalno nisam rekao. Ti si odmah dotačao tu i krenuo. Što dotačao? Prišao sam ti najgruše. Ja molim vas da snimam to dvije večeri. Prišao sam ti na... Toliko o tome. Toliko o tvoje adresi. Ja sam metar ispred tebe stoja. Eto, kaže, nema argument, ono toliko o tome. Pa ja sam ti rekao sve. Šta si rekao? Pa jedan argument. Sve sam ti rekao. Tu si hiljadu puta mi ovo da... Ti si tupa i plitka. Ali da, jesi. Sve sam to ja. A ti si pametan. Žalost je što žena sa 50 godina dobro sebi da se tako ponaša kao ti. Ti si vrlo pametan. Mene malo čudi što ti kad grije savest, imaš dete mojih godina. Bili tamo u rehabilitaciji, kuo si luni čaj, pojma nemam šta. Ja sam rekla jednu jedinu rečnu, ti si skočio i došao do mene. 13 sat sam došao do tebe, stao na metar, da se bije s tobom. Tako je bilo. Pa ja kad bi došao u situaciju se bije s tobom, ja bi se uzio štrike obesio. Pa vidiš, pa kako si krenuo, nije isključeno.